Uvodno reči moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirot i večeras naravno pratite hroniku 21. salona knjige i grafike ovde iz sportske dvorane KEIM. Dakle, zaista veliki broj Piroćanaca posetio je 21. salon knjige i grafike, dosta ljudi i na brojnim promocijama koje je Dom kulture uz pomoć Narodne biblioteke i ove godine organizovao na Pirotskom salonu knjige i grafike. Danas, iako je bio neradni dan, nedelja, deo promocije bio je posvećen i deci, bilo je zaista jako interesantno, s obzirom da je izdavačka kuća Pčelica tokom prepodneva organizovala jednu interesantnu radionicu koja se ticala pre svega crtanja i kako da naši mladi sugrađani zavole crtanje. Evo, u 18.30 organizovana je i promocija, tačnije razgovor sa piscem. Ovoga puta u pitanju je bila Jelena Bačić-Alempić, tako da ćete moći da vidite i kako je sve to izgledalo, a naravno saznaćete i ko su najsrećniji dnevni dobitnici u nagradnoj igri koju kao i svakog dana organizuje Dom kulture. Zbog toga pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Dakle, kao što sam rekao, današnji dan na salonu knjige i grafike počeo je druženjem sa decom. Ovoga puta sa mladim Piroćancima družio se Mijat Mijatović. U pitanju je ilustrator koji sarađuje sa jednom od najpoznatijih dečijih izdavačkih kuća. U pitanju je izdavačka kuća Pčelica. I zainteresovani Piroćanci mogli su da saznaju i da se upute u one osnove crtanja. Bilo je zaista interesantno, a mi smo iskoristili priliku i razgovarali i sa Mijatom Mijatovićem. Dakle, jedan interesantan dan na 21. salonu knjige i grafike, uprkos činjenici da su deca još uvijek na raspustu. Eto, iskoristili ste priliku ovde, održali jednu zaista interesantnu radionicu. Za početak da vas pitam, kako vam sve to izgleda? Pa, u ime Pčelice, izdavačke kuće iz Čačka, koja je redovan gost ovde na vašem cenjenom sajmu, trudimo se da upotpunimo sajamski dan, bar jedan, kada Pčelica gostuje na sajmovima širom Srbije, a i više od jednoga dana, da ga upotpunimo tako što ćemo deci da malo na zanimljiv način pokažemo kako se crtaju neki oblici iz njihove prirode koji su njima bliski, a koji vrlo lako mogu da postanu nešto drugo, neki drugi pojam ili neko drugo, da kažemo, biće. Nije cilj da ih naučimo da crtaju, to ne može da se uradi za sat vremena, već na jedan zanimljiv način da približimo deci likovno izražavanje, u ovom slučaju crtanje, sa kojim se sreću na skoro svakom koraku, pa naravno i u izdanjima za decu, Pčelicinim i drugih izdavača, pogotovo što danas literaturu obavezno prati ilustracija jedne ili druge vrste, da li za decu ili za one starije. Koliko su deca zainteresovana? Pretpostavljam da ovo nije prva radionica. Kako reaguju na čitavu priču o vremenu kompjutera, sada i tog nekog crtanja na kompjuteru? Kako deca reaguju? Oni izuzetno barataju olovkama i papirom. Idealna grupa je treći, četvrti, peti razred za rad, kada je već ta motorika prstiju i šake oformljena, da oni mogu malo da prate, da crtaju te osnovne oblike. Vrlo, vrlo dobro reaguju, jer vrlo brzo je rezultat pred njihovim očima. Vrlo se brzo to dogodi, da tako kažem, da trudimo se da demistifikujemo malo crtanje, da to ne bude, da oni vide da to nije baš toliko teško. Još samo da vas pitam, izdavačka kuća Pčelica je zaista i prepoznatljiva i prethodnih godina na sajmu dobijali ste neke od glavnih nagrada koje se tiču pre svega dizajna samih izdanja i ona je prepoznatljiva po veoma upečatljivim izdanjima. Koliko deca u ovom tom nekom savremenom svetu se još uvek interesuju za pisanu reč, ali i za književnost uopšte, onu početnu za njihovo godište? Ono što im nameće škola za mlađe uzraste i starije uzraste, oni to prate, dakle što je obavezno. I to izdavači moraju da prepoznaju. Preko toga ne mogu baš tačno da kažem, ta iskustva su različita iz pogleda izdavača. Svaki izdavač ima neku svoju ciljnu grupu, neka različita iskustva, ali sigurno da je knjiga doživjela udar sa novim tehnologijama, ali je i sigurno da će u budućnosti imati mesta za taj miris papira kad se ona otvori i boje i štampe. Neće se predati knjiga tako lako uprkos nekim mnogim mišljenjima drugim. Hvala puno, sreće. Hvala vama.
Kao što sam i rekao, i danas Dom kulture organizuje nagradnu igru za najsrećnije posetioce salona knjige i grafike. Ovog puta podeljeno je 5 vaučera. Moći ćete da vidite ko su najsrećniji dobitnici, naravno uz podsjećanje da će glavne nagrade biti izvučenje posljednjeg dana salona knjige i grafike. I večeras na 21. salonu knjige i grafike izvlačimo one dnevne nagrade. U pitanju su 5 vaučera od po 1000 dinara za kupovinu knjiga ovde na salonu knjige i grafike. Prvi vaučer od 1000 dinara dobit će Maja Smiljulj, broj telefona 064-0529, ja se zaista izvinjavam, malo mi je nepoznato prezime. Druga nagrada od voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem sajmu knjige i grafike dobio je Bojan Simić, broj telefona 064-2759. Treći voucher od 1000 dinara dobija Tara Manić ili Minić, broj telefona 060-3980. Još jedan voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem sajmu knjiga, a dobija Žarko Đorđević, broj telefona 060-022-22. I za večeras poslednji voucher od 1000 dinara dobija Milica Petrović, broj telefona 060-604-30. Pozivamo srećne dobitnike da dođu ovde u Medija centru Doma kulture na sajmu knjiga, da podignu svoje vaučere kako bi mogli da kupe knjige. Sajam traje, kao što znate, do utorka, tako da do tada mogu podići svoje nagrade. Jedna od poslednjih promocija na ovogodišnjem salonu knjige i grafike bila je posvećena druženju sa Jelenom Bačić-Alempić, poznatom srpskom spisateljicom koja sarađuje već dugo sa izdavačkom kućom Laguna, pa pogledajte delić atmosfere sa ove promocije. Naš salon polako se približava kraju, ovo je jedna od poslednjih promocija, naravno bit će promocije organizovane i tokom sutrašnjeg dana, pre svega namenjene deci, a večerašnja promocija posvećena je našoj večerašnjoj gošći, Jeleni Bačić-Alempić. Pre svega dobroveče i hvala vam što ste posetili ponovo, moram da kažem, Pirotski salon knjige i grafike, s obzirom da Pirotčanci su poprilično dobro upoznati sa vašim delima i pre par godina, čini mi se da je bila takođe promocija, nemoj se da li bilo 3 ili 4 godine, tako. Dobroveče svima, jako mi je drago što sam tu, hvala vam što ste došli. Ja sam došla iz Novog Sada. Volim da dođem u Pirot, hvala vama što ste me pozvali. Mislim da sam bila 2015. godine, znači ovo je već onda, eto, peta, šesta godina, dakle, i drago mi je, naravno, što sam ponovo sa vama. Umeđu vremenu su nastale neke nove knjige, svašta se nešto dogodilo, ali ćete to, pretpostavljam, vi da me pitate. Da, naravno. Ono što na početku želim da vas pitam, s obzirom da je čitavo ovo večer zamišljeno kao razgovor sa piscem, koliko ove promocije doživljavate kao jedan potpuno drugačiji vid vašeg stvaralaštva, s obzirom da kada pisac piše, on je osuđen, ranije je bio na kucaću mašinu, sada su svi, pretpostavljam, kompjuterizovani i to pišu na laptopu. Sa druge strane, ovo je prilika da direktno razgovarate sa ljudima kojima su vaše knjige namenjene. Koliko se to razlikuje u odnosu na to neko samo stvaranje? Razlikuje se mnogo zato što kada stvarate, odnosno evo ja ću govoriti u svoje ime, naravno, ja se osamim i onda sam sama sa sobom i svojim likovima, demonima, izazovima, svašta tu bude, i smejanje i plakanje i neprospavanih noći, i čitav taj stvaralački proces je onako prilično zamršen i težak i u mom slučaju vrlo emotivan, pošto se ja sa svojim likovima apsolutno saživim, teško od njih posle i odlazim. A ova druženja, zapravo ova interakcija sa publikom, posebno sada je u pitanju sajam, pa nemamo neku bližu ovako mogućnost za nekom bližom komunikacijom, ali recimo gostovanja po bibliotekama, domovima kulture i tako dalje, ja uvek molim ljude da razgovaramo, da me pitaju, jer oni su došli zbog mene, ja sam došla zbog mojih čitalaca. Sve ono što ih interesuje,
i najdrže mi je, najdrže od svega kada upoznam svoje čitaoce, kada se ispričamo, kada nakon ovog, da tako kažem, oficijalnog dela i potpisivanja knjiga prozborim po koju reč sa ženama, ima i boga mi sve više i muške čitalačke publike, to moram da primetim poslednjih godina. I najlepše od svega mi je, znate, kada mi neka mlada žena, na primer, kaže vaša knjiga mi je promenila to i to, pogled na svet, ili učinila ovo, ili učinila ono. Tako da to su nezaboravni trenuci. Ja sam stvarno za ovih 10 godina nešto malo više obišla celu bivšu Jugoslaviju, družeći se sa čitaocima i sve su to uspomene koje su dragocene. E sad, kažete da je samo pisanje i stvaranje poprilično usamljenički posao. Sa druge strane, znam da kada ste se bavili novinarstvom, da ste poprilično temeljito obrađivali te teme sa kojima ste se bavili, koje su bile poprilično ozbiljne. Pa koliko pre samog početka stvaranja romana, dakle pred sam početak pisanja romana, postoji taj neki istraživački deo i kod pisanja romana, dakle kod beletristike? Između... otprilike sada govorim, ali između 8 meseci i godinu dana istražujem građu za knjige, a knjigu pišem otprilike između 2 i 3 meseca. Dakle, samo pisanje. Mnogo duže traje taj istraživački proces. Onaj ko je čitao moje knjige verovatno zna, sve su izmaštane, ja pišem fikciju, dakle likovi su izmišljeni, priče su izmišljene, ali epohe, istorijske činjenice, dakle vreme u kojem se radnja dešava, sve je verodostojno i istorijski ispravno, tačno, proverljivo. Ja puno ulažem u svoje knjige i svog džepa, naravno, te tako sam, recimo, evo daću primer, sad gledam u tu knjigu, pa za kofer iz Berlina sam putovala i u Sankt Peterburg i u Berlin, dakle, za knjigu Nigde nemate Italiju i na Dolomite i na Siciliju, naravno, poslednje proleće u Parizu i u Francusku i u Rusiju, dakle, mnogo istražujem i prosto mi je... Znate kako, ja filmski pišem, pišem u slikama i onda mi je puno lakše kada doživim damare, atmosferu nekog grada, mesta, sela, kuće u koju uđem, muzeja, etnografskog muzeja, kada pričam sa ljudima, kada ih upoznajem, onda kasnije to prosto, kako bih vam rekla, u mojoj mašti dobija neku drugu dimenziju i čini mi se da i čitaocima biva uverljivija priča kada je oni sami doživljavaju. Me sada kažete da su svi vaši likovi izmaštani, dakle da su plod vaše osim, fikcije. Da. Je li to način da pobegnete od neke svakodnevnice, od onih klasičnih tipskih likova koje susrećemo svakog dana, od realnih ljudi koji će nekada postati deo te istorije? Pa ja mislim da ste potpuno u pravu i kada me pitaju, a često me pitaju novinari 100 puta, zašto se okrećem prošlosti, zašto pišem o epohama, zašto pišem o nekim prošlim vremenima, ja uvek kažem zato što me današnje vreme ničim ne inspiriše. Dakle, ne može da me inspirišu, mene barem, ja sam dete analogne generacije, ne digitalne, dakle u moje vreme se pisalo rukom, nisu postojali kompjuteri, nisu postojali mobilni telefoni. Dakle, mi smo, ja kada sam bila devojka i kada sam izlazila, čuli smo se na fiksni, jeli, telefon i kažemo, nađemo se sad, ne znam koji, ako je neko od vas ikad bio u Novom Sadu, na glavnom trgu je spomenik Svetozaru Miletiću. Znači, nađemo se kod Svetozara Miletića u 5 popodne, ko došao, došao, ko nije, doviđenja, prijatno, nema. Nekako smo, čini mi se, danas postali otuđeni i to je nešto što mene onako lično boli i prosto mi je... I sama to po sebi vidim, kad negde krenem i zaboravim mobilni, kao, šta ću sad, srušio, kao da sam ostala bez ruke, toliko smo postali ovisnici o tim nekim stvarima, da nas to, mislim da nas tu život negde melje i da se udaljavamo jedni od drugih, što je,
to je tužno. Ali to neki paradoks da smo na neki način postali ovisnici komunikacije, dakle taj mobilni telefon je nešto bez čega ne može sad praktično život da se zamisli, a na primjer to kad smo bili klinci, onda smo odeš na more pa ti otac kaže javi se barem petog, šestog dana, ako nađeš tako neku je govornicu tako ili nađi negde pa pošalji razglednicu. Tako je, i koliko nam je bilo lepše i lakše i nismo bili opterećeni time da li će na ovako na danas... Nažalost, ali dobro, to je vreme, vreme čini svoje, mislim, prosto to tako ide. Ja nikada neću zaboraviti, evo jednu malu anegdoticu ću vam ispričati, a to je možda i digresija maletska u odnosu na ovo vaše pitanje. Kada je moj sin sad ima 26 godina, bio prvi razred gimnazije i pošalje mi SMS poruku na mobilni telefon sledeće sadržine. Ovako. Aj, PLS, nazme. Što bi u prevodu valjda značilo, ajde, molim te, nazovi me. I ja naravno ne odgovorim na tu poruku i ne nazovem ga. On ponovo pošalje, pa i drugi, treći put ja izignorišem i zove me i kaže, dobro, Kevo, šta ti je, što me ne nazoveš? Ja kažem, magarče, kad budeš naučio da napišeš prostu rečenicu, nazvaću te sa sve znakovima interpunkcije i sa tačkom. Dakle, to sad više ne govorim ni o tome da smo se udaljili, nego šta nam rade ti, mi više ni jezik i jeziko sakačujemo u komunikaciji, nažalost. Tako da, za mene su i dalje knjige... svaka knjiga, ja prema svakoj knjizi imam poštovanje, naravno kao svakom čitaocu i ja sam strastveni čitalac, neka mi prija, neki mi žanr više, neki manje odgovara, ali se prosto prema svakoj knjizi odnosim sa ogromnim poštovanjem, jer znam koliko je teško napisati knjigu. E sad, kada već pričate o tim nekim savremenim skraćenicama, Vladimir Arsenijević mi je pričao da je želao da na nivou eksperimenta pokuša da napiše knjigu tim nekim novim LOL, PLS i da nikako nije uspio. Dakle, da nije mogo da stigne maltene do druge strane. Naravno, pa ja verujem, Vladi, da kako to napisati? Mislim, kako to, kako ti ide 300 strana da pišeš nemuštim jezikom? To ste da spite, koliko je stil zapravo važan za vas? Za mene je jako važan, za mene je možda i najvažniji, čak i osim dobre priče, naravno, osim toga, pošto sam... dugo, 28 godina bila novinar, onda ću se izraziti novinarski, znači, važno je kada priča ima mesa, kada je živa, kada prosto ima svoju radnju, kada vam drži pažnju, kada je, ali pored dobre priče, po meni je najvažniji jezički stil. Zato u mojim neki kritičari kažu da ja pišem lirskim književnim izrazom, ja se ne bih upuštala u te neke polemike, ali ja prosto pišem lepim jezikom. Kod mene ne možete naći izme raznorazne i ne možete naći psovke, osim u slučaju Ringišpila, koji pretpostavljam da su svi pročitali, ili barem većina, kada u jednoj epizodi u kafani pijani Stevan za stolom sedi i pitaju ga kako mu je majka i kako mu je Ringišpil na tom blatnjevom salašu i u toj kaljuzi i u toj zabiti, i on odgovara, ma kakav Ringišpil, kakva majka, ne znam, kakva kaljuga bila i ostala, jebote on. U tom smislu epizodnom, znači da naglasi pijanstvo, čovekovo, tugu, nemoć i tako dalje. Ja mislim da je to jedino. Jedino, kod mene nema psovki, nema, izvinite na izrazu, vrlo pažljivo biram reči jer ovde ima i dece, nema ljudske anatomije u smislu organa. Vi to sve možete danas da nađete u modernoj književnosti. Za mene je to nešto što ja ne mogu da čitam. Za mene to prosto nije nešto što je mom senzibilitetu blisko, ali naravno da svako ima pravo da čita ono što želi i što mu prija.
Sada pomenuli ste da ste se dugo bavili novinarstvom. Zaista i u Srbiji dosta ljudi koji se bave književnošću bavilo se novinarstvom. To naravno nije nikakva srpska novotarija. Neki od najvećih pisaca su bili zapravo i novinari. Bravo, to sam čekala da kažete. Ivo Andrić je bio novinar. Dakle, kada me pitaju, zapravo, kako bih vam rekla, uzimaju u pežorativnom ili čak ponižavajućem kontekstu kada se neki novinar počne baviti literaturom, književnošću i tako dalje, onda ja zastanem pa se upitam, čoveče, mislim, da li imaš osnovno obrazovanje, da li si ikada pročitao biografiju nekolicine najvećih svetskih pisaca i Dostojevski, znači, to su ljudi koji su se bavili novinarstvom, dakle, bili su novinari. I mislim da je to nekako negde i prirodno, jer i novinari barataju rečima. Ja ne upotrebljavam, nemam novinarski stil. Novinarski stil je ipak nešto drugo, ali moram da priznam da mi je... Koliko je važno to što pre toga ste svakog dana bili direktno upućeni na tu pisanu reč, tu se... Pa važno je, pa kako ne, pa naravno. I disciplina, i određena tehnika kojom morate da ovladate, i ono što meni recimo sada koristi poslednjih godina, sasvim sigurno je taj istraživački deo. Jer sam se bavila istraživačkim novinarstvom i znam kako da dođem do nekih informacija do kojih je teže doći i tako dalje, ali u svakom slučaju je, mislim, i to vrlo interesantan deo pisanja stvaralačkog procesa. Kako teče to istraživanje? Prvo izaberete temu pa znate kako će se roman direktno završiti, dakle, da li će biti srećan, tužan, kako će izgledati roman do kraja, pa onda krenete da istražujete ili se to menja u hodu? Super vam je pitanje. Znam priču od početka do kraja u svojoj glavi. Ja nigde nemam, i to se svi krste, ne mogu da veruju da ja nigde nemam ništa napisano, nemam ništa zapisano. Imam kada istražujem, onda pišem teze u smislu, ne znam, godine te i te desilo se, istorijske one podatke, da prosto se tu negde ne pogubim u godinama, ne znam gde smeštam priču i tako dalje, ali likove i moja neka, ne zapisujem, sve imam u glavi. I onda mi se, ali sa svakom knjigom desi sledeće, znači, znam, početak, kraj, uvod, razradu, zaključak, a ovo je školski, sve znam, istražujem, sednem, počnem da pišem i negde otprilike, ajde da se ne izražavam stručno, nego ću na 30. stranici, kreće kompletno priča da mi se menja. Dakle, ja sama, kako pišem, tako mi se rađaju nove ideje i na kraju to nikad ne ispadne onako kako sam prvobitno zamislila, nego prosto vrlo se često dogodi, naravno, i da bude drugačiji kraj i da likove drugačije izvedem iz priče, ali to je prosto kada vas ponese pisanje i odvede, eto, odvede u neki drugi završetak. A to kada već pišete o epohi, to da vas pitam, koliko imate problem s tim što svaki čitalac ima neku svoju percepciju te epohe, dakle, on je zamišljen najčešće iz onih vizualnih dijela koje je vidio, dakle, pre svega iz filma, mi sada, iako čitamo seobe, nekako ljudi koji su gledali film Saše Petrovića će na taj način zamišljati da je čitavo to vreme izgledalo. Koliko vi obraćate pažnju na te filmove, serije i sve to, da bi ljudima predstavili epohu? Na filmove i serije ne, ali u ovom istraživačkom delu koji sam spomenula, na muzeje, znači dokumentarne filmove iz tog vreme, zapise ako postoje, etnografske muzeje, kuće, postavke, eto, kad se nađem u takvom prostoru, onda prosto mogu da zamislim sve to i da vidim tu epohu. Kako birate karaktere za svoje romane? To me također interesuje. Jel znate da će neko, to što sam vas pitao od početka do kraja, biti dobar i to će biti junak na kome ćete graditi? Znam, mislim, znam, ali onda ga na kraju ili pokvarim ili učinim boljim ili ga onako malo, prosto onako kako mi dođu u toku pisanja i kako, naravno, zavisi u interakciji s drugim likovima, postavke cele priče, dakle, sve je onako, sve se dešava u tom samom procesu stvara. To ste vas pitam, zato što u literaturi postoje brojni primjeri i tipskih likova, dakle, naravno, i opštih mesta, naravno, naravno.
ili sa druge strane treba predstavljati ljude sa svim svojim manama koje imaju i koje svako od nas... Pa ja mislim da da, da ne postoji ni savršeno, mislim, niko od nas nije savršen, svi mi imamo svoje nesavršenosti, ako smo svesni njih, onda je to fantastično. Obično postajemo u ovim nekim mojim godinama, kad prevalim 50-u. Ali ono što sam htela da kažem da je... moji likovi su, uvek me pitaju, žene su u vašim knjigama heroine. Jesu, zato što su žene u stvarnom životu heroine. I vi mi sad nemojte zameriti. Na jednoj velikoj međunarodnoj konferenciji u Skoplju, mislim da je prošle godine, gde sam bila specijalna gošća, pa mi je žena postavila pitanje koja je vodila program zbog čega su heroine žene u vašim, samo, mislim, ima tu predivnih muških likova. Ja sam zaljubljena u Isaka Vajsa iz Pisma gospođe Vilme, kojeg sam ja izmaštala, ja sam ga stvorila, ja sam, mislim, takav muškarac naravno ne postoji, ali ja bih volela da postoji. Ali hoću da vam kažem da prosto, tad sam rekla jednu rečenicu, a pritom sam i supruga i imam i sina, imam i ćerku, ali imam i sina. Imam i žensko i muško kuće, imam se šta god hoćete. Ali ono što jedna žena može da ponese na svojim ramenima, ja mislim da zaista ne može ni jedan muškarac. Mi smo prosto, ma mi smo bre stene, mi smo granit, mi smo borci i zato su žene heroine u mojim knjigama i uvek će biti, definitivno. Ima ih, naravno, u svakoj knjizi ima poneka dobra, poneka što ovo što vi kažete, nijedna nije savršena, ali je svaka borac. Svaka je borac. To razlog, evo, vi ste primjer, čini mi se toga, vi ste završili srpski jezik i književnost, dakle, planirali ste da se praktično celog života bavite literaturom na ovaj ili onaj način. Pa sad, ovo mi palo na pamet, s obzirom da svako ko je prošao pored Filološkog i u Beogradu i u Novom Sadu zna da 90% studentkinje zapravo, da ima mali broj muškaraca. Jeste, tako je. A u moje tak vreme, ja mislim da je, ja ne znam, na mojoj katedri u ono vreme da li je bilo trojica ili četvorica muškaraca. Pa naravno, mislim, zato što i generalno, pa pogledajte i danas, znači to je sad koliko godina posle, ja ne mogu ni da izračunam jako puno, znači 3 decenije i više posle, kasnije 90% i dalje, ako ne i više, usudit ću se da kažem, čitalačke publike su žene. A nekako kada se pogleda i istorija srpske literature, ali i svetske, na primjer u početkom 20. veka, naravno da je bilo više pisaca muškaraca, ali su žene bile nekako onako stabilnije i bile onaj faktor koji je određivao šta je dobro, šta je loše. Pa mi tu naravno Isidora Sekulić pada na pamet, do čijeg mišljenja je praktično svima bilo stalo, ili ne znam, Gertruda Stein u Parizu oko koje je okupljala sve te ljude. Pa Gertruda je okupljala oko sebe, osim Hemingwaya, Picasso, znači sve najveće umetnike onog doba, ali opet s druge strane imate i Virginiju Woolf koja se ubila, znači koja je izvršila samoubistvo. Dakle, nije u Rusiji, carskoj Rusiji, žena nije mogla da bude pisac. Dakle, ženi nije bilo dozvoljeno da piše. Mogli ste da pišete ako ste muškarac tek nakon navršene 50. godine života. Dakle, i toga je bilo, bivalo je svega, mislim, istorija je prepuna, ja je mnogo volim i mnogo je čitam, pa prosto te neke detalje zapamtim, ali istorija je prepuna raznoraznih primera. Mislim da, znate, kao što neki ljudi od pera ili kako da ih nazovem, dele, po mom mišljenju, ja se s tim apsolutno ne slažem, književnost na muško i žensko, pismo na muško i žensko, mislim, to je za mene budalaština. Ne postoje, nije bolji muški ili ženski pisac. Halet Hosini, koji je naravno muškarac, je napisao najemotivniju knjigu o ženi koju sam ja ikad pročitala, a to je 1000 čarobnih sunac. Dakle, to je knjiga pisana muškom rukom, toliko puna emocija, toliko puna, dakle, nema tu pravila. Momu Kapora su nazivali ženskim piscem, mislim što je... Pežurativno. Da, pežurativno, naravno. I on je bio novinar, pežurativno, naravno. Što je takođe smešno. Dakle, ja knjige i pisce
kao i ljude delim na dobre i loše. Tačka, kraj. Ja sada, to ste da vas pitam, s obzirom da znam iz razgovora sa brojnim piscima koji su dolazili ovde tokom salona knjige i grafike, da imaju različite pristupe prilikom pisanja, pa pojedini, da neko ne bi uticao na njihov stil, kada pišu svoj roman, ne čitaju ništa drugo. A, Vesna Dedić čita ništa, ja čitam svašta. Tačno sam, znam i ko je to, je li Vesna rekla? Pa, mislim da je jedna od njih. Da, da, da. Ja čitam, ali ne čitam žanr koji ja pišem. Dakle, čitam UNESBA, koga obožavam, to je skandinavski pisac trilera. Dakle, čitam tako neku lakšu literaturu koja me neće odvući, nad kojom ne moram mnogo da mislim. Trenutno čitam vrlo dobru, ali tešku knjigu Johna Irvinga. Dakle, ali opet ni to nije moj žanr. Ja ne mogu da ne čitam. Ne mogu da zaspim ako ne čitam. Prosto sam tako, mislim, od malena, ne mogu, to mi je kao neko popije tabletu za spavanje, neko odgleda seriju, neko vodi ljubav, neko ne znam šta radi, ja čitam, ja moram da pročitam barem nekoliko strana, ne mogu drugačije da zaspim, zaista to je, navučena sam na čitanje, već, pa kad sam počela, počela sam da čitam sa nepunih 6 godina, dakle, vi računajte, imam 51, eto, tad čitam. Dobar staž. Da, dobar staž. I ostalo mi je samo još da vam najavim dešavanja koje vas očekuju sutra na salonu knjige i grafike ovde u sportskoj dvorani Kej. Dakle, i sutra kada deca kreću u školu, bit će posvećen program, deo programa bit će posvećen i deci, s obzirom da interesantan program počinje u 11 časova, u pitanju je program pod nazivom Selfie iz biblioteke. Sa decom će se družiti predavači Milica Matijević i Elizabeta Georgijev, pa sam siguran da će naši mladi sugrađani uživati i tokom sutrašnjeg dana. Potom u 18.30 predstavit će se biblioteka Drejinac iz Prokuplja, gde ćete moći da vidite takođe interesantan program koji su oni pripremili za sve posetioce ovogodišnjeg salona knjige i grafike. Ja vas naravno pozdravljam, pozivam vas da ostanete i dalje na kanalu regionalne televizije Pirot i pratite naš program, a naravno do kraja salona knjige i grafike pratite i sva najinteresantnija dešavanja ovde iz hale.